Izmenama zakona o zaštiti stanovništva od izloženosti duvanskom dimu tokom sledeće godine biće uvedena potpuna zabrana pušenja na javnim mestima. I tu vest objavili su juče gotovo svi mediji. Onda su se pušači hvatali za glavu. Oni neće moći da koriste ni posebne prostorije sa ventilacijom koje sada postoje u mnogim kafićima i tržnim centrima. Biće uvedena i mnogo strožija kontrola elektronskih cigareta. Postoje li izuzeci? Da li su pušači diskriminisani? Kakva je reakcija ugostitelja? To je tema o kojoj ovoga jutra razgovaramo sa mojim gostima, doktorka Crmena Krstevone, predsjednica Republičke stručne komisije za prevenciju pušenja Ministarstva zdravlja. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. E, zvali smo, sad ću vam je predstaviti, mislim, odlično je u stvari znate, ali moram da vam objasnim zašto smo je zvali. Dakle, ona je neko ko je i u emisijama pušio. Dakle, što je bilo nevjerovatno u jednom momentu. Sita se ismijala sada. Danas više ne puši. I baš zato je prava gošća za ovaj jutarnji program. Vesna Dedić, novinar i pisac. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobrodošla, Vesna. I Zoran Damjanović, on je iz Udruženja privatnih ugostitelja Beograda. Dobro jutro i dobrodošli. I nekako mi se čini da će to vas najviše pogoditi, jel da? Čini mi se. Mm-hmm. Ali se isto tako nadam da imamo dobre argumente da se to u dogledno vreme neće desiti. Dobro, ali kada putujete u inostranstvo, a putujete... Da. Gde su pušači? Vrlo su specifične okolnosti. Vrlo su specifične okolnosti države u kojoj mi živimo, funkcionišemo ovog podneblja. Ovo, imate podeljene situacije u Austriji, imate segmente ugostiteljskih objekata gde je dozvoljeno pušenje u Švajcarskoj. Do 2018. Austrija je donela novi zakon koji važi od 2018. U potpunosti zabranjuje pušenje svuda. Ja u svojem zakonu, u parlamentu. Poštujem dame, ali ako sam pitan, onda ću zamoliti da mi dozvolite da damo odgovor. Ja vama neću upadati u reč. Švajcarska? Švajcarska, Austrija, to su vrlo uređene zemlje. U Hrvatskoj ste imali situaciju da su vodili pa su ukidali. I posle ponovnog uvođenja opet se desilo da su osetili ozbiljne ekonomske posledice, a u ostalom, evo, malo pre ste imali gošću i isto je juče tema u svim medijima bila, ne samo štampanim, nego i elektronskim medijima, je bila odluka Gradske skupštine da se ukine zabrana prodaje alkoholnih pića u vremenu od 22 sata do 6 časova. Ujutru je se pokazala kao necelishodna i sa aspekta prometa i sa aspekta broja zapošljavanja, a da nikakvog efekta nije bilo da su mladi ljudi punili parkove i za sobom nosili dvolitarske pivske flaše. Kada se pojavila ta vest juče, prekjuče, šokirani smo svi bili. Svi bi pušači. To znate. Dakle, kako ćemo mi sada da izađemo u neki restoran, negde da budemo, a da takvu diskriminaciju doživimo. Kako smo mi nepušači morali da idemo u restorane koji su bili do te mere zagađeni duvanskim dimom da vi niste mogli ni da dišete, a posle izlaska iz takvog restorana morali ste da luftirate sve ono u čemu ste bili obučeni. Ali stvar nije u tome. Ja mislim, kada smo 2010. godine uvodili ovaj zakon, vodila se ista priča, meni je malo to sad deja vu. Pa kako, kao što znate i sami, nije bilo nekih velikih problema oko toga. I mi ipak, bez obzira da li se taj zakon poštuje u punoj meri ili ne, mi ipak imamo veliku promenu ponašanja. Absolutno vi sami veliku, znate tako, da pogotovo na mnogim mestima. Na kojima se do sada pušilo, više se ne puši. Na radnim mestima se značajno manjilo, u školama, na univerzitetima također. Ali pričamo sada o ugostiteljskim objektima. Ugostiteljskim objektima, jeste. To je ta priča. Ugostiteljski objekti za nas su javna mesta, ali za veliki broj ljudi to su radna mesta i za njih je to profesionalni rizik. Znači, duvanski dim je štetan za zdravlje. On izaziva veliki broj teških oboljenja i često fatalnih. Znači, ne morate biti pušač, a možete dobiti infarkt miokarda, možete dobiti rak pluća, rak ždrela i slično. Deluje na trudnice, deluje na decu i slično. Dobro, ali znate da postoji sada pušački deo u restoranu i ne pušački deo. Mislim, mi imamo jako lepe slajdove koji pokazuju da je
to nemoguće. Kako to mislite? Zato što ne postoji fizička podela između dela u kome se puši i ne puši, vazduh se naprosto meša. To nema apsolutno nikakav efekt. To je takozvani španski model koji je potpuno napušten i većina zemalja u svetu u potpunosti zabranjuje pušenje, zato što se to prvo mnogo lakše kontroliše, a drugo pruža potpunu zaštitu svima koji dolaze u restorane, kafiće i onima koji tamo rade. Kad bi to trebalo da stupi na snagu? To ja ne znam kad bi trebalo. Ova izmena zakona je urađena. Ona naravno mora da prođe kompletnu proceduru. To postoji određena procedura. Znači i ostala ministarstva moraju da se izjasne o tome koja su relevantna i onda ide dalje. Dobro, ako bi sve teklo kako prosto vi smatrate da bi trebalo, onda bismo mogli to da očekujemo u prvoj polovini 2016. Ja bih mogla da kažem da bi volela da bude 2016. ali ja to ne mogu da vam kažem jer ne zavisi uopšte od mene. Ali mislim da nema razloga da smatramo da su naši ljudi manje vredni i da oni te mere neće da prihvate. Naši ljudi prihvataju one mere za koje shvataju da idu njima u korist. Ova mera nije protiv pušača. Pušačima se nude i službe za odvikavanje od pušenja na kojima oni mogu da se odviknu. Vi nudite lečenje. Odvikavanje od pušenja. Drugo je lečenje, drugo je lečenje. Pa dobro, ali ako se odviknete od cigareta, vi ste izlečeni. Pa vi izlečeni ste od bolesti zavisnosti. Nažalost, u svim duvanskim proizvodima postoji nikotin i nikotin je ta substanca koja izaziva zavisnost. Znači, to je jaka zavisnost. Nije to lako ostaviti, znate u ostalom i vi. Ali kad je vidite sa elektronskom cigaretom, šta biste rekli? Znate kako, elektronska cigareta, samo ju ime kaže, i to je cigareta. Ako ima nikotin u sebi, to je... Ali čini mi se da još uvek nismo doneli sad te mere, taj zakon. Dakle, šta je, će moći sad, ako se uvede potpuno zabrana pušenja, da li to znači da će smeti da se konzumiraju elektronske cigare u ugostiteljskim objektima? Nismo mogli elektronske cigarete da ubacimo u ovaj zakon zato što oni nisu duvanski proizvod. Znači, elektronska cigareta u sebi sadrži tu štetnu substancu nikotin, ali ne i duvanski dim. Kao takav dim koji nastaje od zagorevanja cigarete. Ali mi se nadamo. Znači, je taj dim koji proizvodi elektronska cigareta ugrožava nas ovdje? Pa ima on nekih štetnih, nas konkretno ne ugrožava toliko, ali se već pokazalo da ima dosta štetnih materija u njemu i naravno zbog toga što se taj vrući vazduh direktno unosi u pluća, već su se pokazali određeni štetni efekti i na plućima. Znate, u stvari ne znam da li znate, ali juče na Twitteru vođena velika polemika oko toga šta će se desiti. Neće se ništa desiti. I sad jedan od komentara pušača, jedan korak od zabrane pušenja u kafićima do zabrane pušenja u sopstvenom stanu. Zašto ne ukinuti i kafiće? Da li sledi zabrana naručivanja jela u restoranima? Novi zakon, zabrana odlaska u kafanu radi druženja. Pa ne. Dakle, praktično dosta toga, aj sad da ne čitam sve, ali šta nam govori upravo ova tema od malo pre? Da, to je zamena teze po meni. Dakle, ako imamo da smo od 2013. godine, kada nam je uvedena ta zabrana prodaja, pričam sad o alkoholu, tema od malo pre, dakle, ako imamo od 2013. da je uvedena zabrana prodaje alkohola posle 22 sata i imamo apsolutnu zabranu prodaje maloletnicima, imate promet koji je opao za 30% zaposlenost za skoro 10%. Mislim, ja ne znam čiji su to podaci. Znači, grada Beograda. Ne, to je privrednika, ako ste dobro pogledali. Ja sam juče pročitala u novinama, znači to su ti podatke. Dobro, ali koji grad Beograd koristi kao zvanične podatke? Kad ja govorim i kad mi govorimo o štetnostima pušenja, o svemu ome, mi se oslanjamo na nezavisne istraživanja koja su objavljena i za kojih možemo da se... Šta znači nezavisne istraživanja? Ja volim da to se naglasi zato što ovde u Srbiji ništa nije nezavisno. Da, to su istraživanja koje rade ljudi koje interesuje taj problem, a nisu lično u to involvirani. Znači, ne privrednici kao takvi ili mogu biti, ali da je to sprovedeno na način metodološki po neki ljudi, naučnici, ekonomisti koji se time bave. Neću to da ulazim uopšte da li je to tačno ili ne. Ja samo znam da je kad je došlo do zabrane pušenja u svim zemljama, počevši od Irske 2004. pa preko Velike Britanije, pa preko Amerike, Kalifornije, Njujorka i tako dalje, sve do naših krajeva, Turske, Rusije, nije nigde zabeleženo da je došlo do
opadanja prometa u restoranima, čak je zabeleženo, znači uglavnom je ostao na istom nivou ili je došlo do malog povećanja. A to malo povećanje nastalo je usled toga što ljudi koji do tad nisu išli u kafane i restorane i kafiće kao nepušači, počeli su da odlaze u restorane. Znači to je prosto na taj način. I dobro, i šta znači, sad Turskoj... vi meni koja, evo, ja, kako da vam kažem, javno priznam, ja sam pušač. I šta ću ja sad, na koji, zašto vi, nekako mi se čini da ćete mene da diskriminišete? Ideš na odvikavanje. Ja treba sad u bolnici da završim. Pa vaš neće niko da diskriminiše. Znači, a kako, ja ću ući u restoran i... Jeste, a kako se ponašate kad odete u Pariz? Kako se ponašate kad odete... u Tursku, kako se ponašate kad odete u Rusiju, u Grčku. Mislim, sad ste mi naše zemlje uopšte gde ne idem. Ne. Naš aerodrom je jedan od retkih koji nema pušačku. Nije jedan od retkih, vrlo malo aerodroma u svetu ima, a naš aerodrom, ja moram da pohvalim, jer je on uveo zabranu pušenja pre nego što smo mi 2010. godine doneli. Što mene izuzetno nervira. Dakle, ako imate, ali verujte mi, skoro na svakom velikom aerodromu imate one bokseve. Pa kako da vam kažem, ako vi niste, ako vama nije to mnogo gadno, a ono je katastrofa kakva je tamo atmosfera. Najbolji način odvikavanja. Najbolji način odvikavanja. Dakle, čini mi se samo da ćemo imati situaciju gde sada kod nas je sve crno ili belo. Mi nemamo nigde sredinu. Znači, većina država u svetu donela je te zakone i zabranjeno je pušenje u kafanama, pogotovo tamo gde se služi hrana. Pa niko nije propao i ništa se nije desilo. Znači, stanovništvo pruža veliku podršku tim zakonima i sva naša istraživanja javnog mnjenja pokazuju da preko 80% ljudi podržava te mere. E, sad znaš šta mi interesuje? I pušači i nepušači. Vidi ovako, znači dobijemo dete, pušilo se u kući. U mojoj kući se više ne puši, odkako imam dete. Dakle, hoću da... Pa da, ali hoću da kažem da se disciplinujemo kada imamo neki viši cilj. Kada nešto nam se desi, odnosno kada dobijemo nekoga koga volimo više od bilo čega na svetu, o njemu vodimo računa, a u restoranu nas nekako baš briga ko sedi do nas i puši. Dobro, i postoje pušački delovi i nepušački delovi. Meni je samo u celoj priči, lepo je kada se kaže u većini zemalja na svetu, ali ja ne volim da budemo licemerni, pa ni u ovoj emisiji. Ako govorimo o većini zemalja na svetu, ne znam, na aerodromima nema pušenja, nema pušenja po redakcijama, po restoranima i tako dalje, onda ajmo i da o drugim stvarima pričamo sa stanovišta u većini zemalja na svetu. U većini zemalja na svetu deca u osnovnim školama imaju i gimnazijama zdrave kuhinje. Imaju toalete, a ne čučavce. Imaju toalet papir. U većini zemalja na svetu postoje dodaci za samohrane majke. U većini zemalja na svetu kad rodiš drugo, treće dete, ti dobijaš punu penziju, punu platu i tako dalje. U većini zemalja na svetu sistematski pregled podrazumeva i magnetnu rezonancu. Vi kažete, vi ćete slati pušače na odvikavanje. Mi još nismo sredili zdravstveni sistem da imamo normalan sistematski pregled, da imamo besplatnu magnetnu rezonancu kada je to potrebno, da imamo za deco, recimo u Tiršovoj, kada ideš na specijalistički pregled, čekaš 2, 3, 5 sati. Ajmo prvo to. Dobro. Znači, to je jedan problem. Ja se s vama slažem u potpunosti, ali mi smo došli ovde da razgovaramo o pušenju. Da, ali zašto vi kao predstavnik države prvo hoćete? Ja sam stručnjak, nisam predstavnik države, ja sam stručnjak i lekar koji se time bavi. Ali država vas plaća da to propagirate? Pa sad, baš i ne, ali... Ja sam juče čitala ono u Blicu, kao pušenje izaziva maligne bolesti, u redu. Znate li vi koliko još faktora život u ovoj zemlji izaziva maligne bolesti. Ali ja mogu kao lekar... Ali ajmo prvo to da rešavamo. Ne, znači, postoje faktori rizika koji naravno dovode do različitih bolesti. Što se tiče pušenja, to je dokazano na jedan naučno-metodološki ispravan način, sproveden, potvrđen i na kraju evaluiran od strane Svetske zdravstvene, Međunarodne agencije za istraživanje raka, Centra za prevenciju bolesti i kontrolu bolesti u Atlanti. Znači, samo to da... Da li je veća smrtnost prema medicinskim istraživanjima u narodima koji 50 godina se nezdravo hrane, kad ljudi nemaju dovoljno novca za voće, povrće, za meso. Mi jedemo meso koje nema ukus mesa. Mi jedemo paradajz koje nema ukus paradajza. Da li vi kao zastupnik teorije da treba zdravo živjeti, ja se trudim stvarno da zdravo živim, prvo da pobrinete se malo o tome,
procenat ljudi koji ide u ugostiteljske objekte je i dalje u ovoj zemlji mali. Vi imate 2% ljudi koji koriste pozorište, film. Možda neki malo veći procenat u ovoj zemlji ljudi koji odlaze uveče u kafane, u restorane. Nema takvih mnogo. Više preko dana nego uveče. Preko dana popiju neku kafu. I onda ti ljudi koji idu uveče na večeru, znači to je neki bogatiji sloj Srba, zato što prosečna plata ne onemogućava jedan bračni par da povede dvoje dece na ćevape. To je veliki izdatak. I onda divno, ajmo da budemo Švajcarska, da imamo velike plate, da su restorani prepuni, pa da Jovana nas pozove i da mi svi kažemo važi. Ne treba. Ali ovako je malo licemerno. Ali šta kažu ti, izvinite, šta kažu stranci? Pretpostavljam da ste imali i sa njima kontakt kad dođe se neko... Ja ću zamoliti jednu sveobuhvatnu sliku svega ovoga o čemu se govorilo. Prvo bih hteo da naglasim da u najvećem broju ugostiteljskih objekata sistemi za ventilaciju su takvi. Vi ste, gospođo, pomenuli da ste bili u nedelju na porodičnom ručku, ako sam dobro razumeo, u jednom od takvih ugostiteljskih objekata koji je po površini velik i ima odvojen deo za pušače i deo za nepušače i niste mogli videti dim, ne osetiti, nego u tom ugostiteljskom objektu niste mogli videti. Ne, ja sam samo napomenula, samo ako mogu da dovršim, puno toga ste rekli. Nepušački deo je bio zauzet, a pušački bio slobodan, to sam samo htjela da kažem. U svakom slučaju, ozbiljni ugostitelji, ja ću govoriti sa pozicije ugostiteljstva u Beogradu, ozbiljni ugostitelji su se jako potrudili da imaju dobre sisteme za ventilaciju, da se ne osjeća na vašoj garderobi ili na našoj garderobi miris dima i imate veliku većinu takvih ugostiteljskih objekata. Pod brojem 2, veliki broj vlasnika ugostiteljskih objekata su nepušači. Kad govorite o zaposlenima ugostiteljskim objektima, oni su sami prihvatili i izabrali da se bave tom delatnošću u takvom ugostiteljskom objektu. Znači, nisu ni pod kakvom prisilom. Uostalom, da li ste mi reći da je štetnije raditi u ugostiteljskom objektu da je dozvoljeno pušenje nego u rudniku? Pa ne zatvaramo rudnike što se tog dela tiče. Ima jedna stvar u vašem nastupu, u vašim argumentima koja apsolutno ne stoji. Ja nisam čovjek koji voli da bude izričit, ali ću vam reći. Podatak koji ste izneli da nigde niko nije trpeo zbog toga što je zabranjeno pušenje, apsolutno netačan, na tome ću se zadržati, reći netačan podatak, jer imate situaciju da ste u gradu Beogradu, Ministarstvo zdravlja je nagradilo ugostiteljski objekat koji je u fazi donošenja zakona o zabrani pušenja odlučio da postane potpuno nepušački lokal i taj lokal se nalazi u centru grada u Čikaljubinoj ulici. I taj lokal je izdržao nekih 6 meseci i zatvorio se, nije mogao da se oporavi. Ostaje se bez ozbiljnog broja radnih mesta. Svako ko ulazi u ugostiteljski objekat ima jasno istaknuto obaveštenje da li je pušački ili nepušački ugostiteljski objekat. Svi ugostiteljski objekti koji imaju deo i dozvoljenog i zabranjenog pušenja su po zakonu uradili sve što je zakonom bilo predviđeno. Dobro, sad mi odgovorite na pitanje. Dakle, da li imate strance koji dolaze u restorane i koji uđu i kažu strašno, ovdje se puši, izlazi napoj? I nećete verovati, na moje veliko iznenađenje, ja sam pod brojem jedan nepušač, na moje veliko iznenađenje, neuporedivo je veći broj stranih gostiju koji vole da dođu u Beograd zato što je u Srbiji dozvoljeno pušenje u ugostiteljskim objektima. Na jednoj televiziji ste juče imali gosta iz Bugarske koji je rekao jedan od razloga što sam došao u Beograd na doček nove godine je što u ugostiteljskim objektima mogu da pušim. Naravno, globalno to nije argument do kraja, ali ja ću se poslužiti određenim procentima. Pre nego što je donet zakon 2010. godine, figurirala je cifra od 42% pušača. Sada je činjenica da je broj pušača smanjen negde na oko 34%. Po podacima kojima ja raspolažem. Reći ću vam i ovakav podatak, da je vrlo karakteristično da ako vam uđu 4 osobe u ugostiteljski objekat, gde moguće birati da li ćete biti u pušačkoj ili u nepušačkoj zoni, ako je samo jedna pušač, one 3 osobe se priklanjaju osobi jer znaju koliko to ljudima znači. Znaju da su agresivni. Mi pušači smo agresivni, ja bi se izborila za svoj deo u svakom slučaju. Vi morate znati i mora se uključiti u ovoj zemlji. Kroz šta je sve ova zemlja prošla, kroz kakav stres
su prošli ljudi koji žive ovde i da je to jedan od vidova relaksacije. Jeste, ali znate šta će svaki pušač da kaže Vesni Dedić? Blago tebi. Ostavila si cigarete. Kako? Iz jednostavnog razloga, evo i malo pre gospođa je pričala o štetnosti elektronskih cigara, pa nikotin, katran i tako dalje. Ja sam ostavila cigarete onog trenutka, ja obožavam da pušim, to je predivna jedna ljudska aktivnost. Onog trenutka kada sam shvatila da ja živim od ovog posla, znači moj glas je jako važan, kada sam shvatila da mi se... da mi je glas grublji. Da ti ugrožava zdravlje? Ne da mi ugrožava zdravlje, već da mi ugrožava posao. Ipak treba još 15 godina do penzije bar. Onda sam ja prestala. Prešla sam na tečnu cigaretu. Koja ima nikotin. Koja ima nikotin. I ja sam razgovarala, pošto je vrlo jedna ozbiljna žena i odgovorna pre svega prema svom detetu, ja sam razgovarala čak i juče sa nekoliko svetskih stručnjaka iz oblasti ORL, iz oblasti onkologije i tako dalje. Elektronske cigarete nemaju katran. Najštetniji deo pušenja su te štetne materije, katran i tako dalje i tako dalje. Nisam stručnjak, ne razumem se. Koliko je nikotin štetan ili nije štetan, to već ostavljam nekim stručnjacima. U svakom slučaju pušenje elektronske cigareta nikoga ne ugrožava. Šta misliš, recimo, evo, uvede se to sledeće godine, kao što... nam prete? Dobro, ne, evo, pa nemoj, neće. Zašto? Ajmo onda da uvedemo služenje prasećeg pečenja. Znate li koliko je nezdravo jesti pečenje? Toliko masti, toliko kolesterola. Znate koliko kardiovaskularnih oboljenja izazvano je čvarcima, pihtijama. Hoćemo da zabranimo skadarli da se služe strancima pihtije i pečenje. Glupo je. Od početka 20. veka, od kada počinje ozbiljan turizam i kada je reč o Beogradu. U Beograd stranci nikada nisu dolazili zbog muzeja. Dolazili su zbog hrane, zbog dobre muzike, zbog orkestara koji su dolazili iz Šapca, zbog... Pa da budemo potpuno egzotika, da ostavimo i cigarete. Izvinite, da li mogu ja na to samo nešto da kažem? Ja smatram da je to licemerno. Ja smatram da Srbija ne treba da ostane poslednja krčma zadimljena u celoj Evropi i u celom svetu. A što ne? Ako smo krčma da Balkanu, ne ostanimo krčma. Mislim da je ponižavajuće za nas da nam ljudi dolaze ovde. Ljudi koji u svojim zemljama ne puše, poštuju zakone, ne puše ni u kafanama, ni pred decom, ni u svojoj kući, dolaze ovde da bi pušili i da bi na taj način pokazali kako smo mi primitivni. Da li je vama onda lepša scena u Londonu? Tamo je njima sve zabranjeno. I onda petkom uveče, od 6 do 8, kada se ubio da alkohola i kad se vuku pijani po ulicama i kada postoje služba u Engleskoj koji kupe te pijane, pijani menadžeri, direktori i tako dalje. Da li Beograd to treba da postane? Mi pričamo, pa naravno da će postati ako dozvoljava tu vrstu. Kao London. Mislim da Srbija i Beograd imaju dovoljno stvari da privuku turiste. A drugo smatram da... Šta, na primjer? Pa kako šta? Pa u Srbiji svašta postoji... Pa kako šta, pa znate šta postoji? Pa dajte mi nešto, pošto ja kad vidim bilo koji... Postoji zimski turizam, postoje jezera, postoje muzeji... Pa čekajte, mislite da će stvarno... Pa ko je? Pa ne, čekajte. Pa ljudi dolaze zbog toga, ne dolaze zato da se napiju i puše po našim kapanama. Izvini, Jovana. Ne, znate šta? Ja samo... Čekajte, molim vas samo da kažem. Znate šta? S druge strane, šta radnici... Ne može. Samo da vam kažem nešto. Ako radimo tu vrstu poređenja, onda, kada pogledate izveštaj bilo kog svetskog časopisa o Beogradu, turizam jednako provod. Dakle, niko došao nije zbog skijanja na Staroj planini. A nije došao ni zbog pušenja, to sigurno. Kako nije? Kako nije? Mislim, kafane ne služe za pušenje. Kafane služe da dođete, da pojedete, da popijete, da popričate s prijateljima. To nisu pušionice. Pa imamo zdravu hranu da im služimo. A s druge strane, ako mogu da kažem, to je radno mesto i vrlo je ružno što se tako kaže da je neko prihvatio da radi u zadimljenoj sredini zato što je to tako baš... Znači, vi pravite zakon o zaštiti kelnera, a ne građana. Ne zaštiti kelnera, nego postoji ustavom zagarantovano pravo na zdravu životnu sredinu. Jeste vi lekar? I onda kelneri izlaze ispred lokala i pušete. Ima ih koji puše i to nije bitno. Ja sam neki dan išla do kliničkog centra i ovakva je scena. Ispred kliničkog centra 13 pasa lutalica. Svojim očima gledam kako medicinska sestra dolazi na posao, psi je napadaju. Onda ja ulazim u klinički centar i tamo ovako u dva reda stotine dece. Da li znate kako je njihovim roditeljima?
Čekajte, ja znam da je to ružno. Nemojmo da pričamo o pušenju u zemlji. Ma moramo da pričamo o pušenju. Iz antibiotika. Moramo da pričamo o pušenju. Ja ću vam postaviti pitanja. I vrlo teške bolje. Ajde, vi mogu postaviti pitanja, da čujemo odgovore i da... Postavit ću vam vrlo konkretna i direktna pitanja. Da li možete da mi kažete, s obzirom da je zakon stupio 2010. godine, koliko ste kontrola po državnim institucijama različitih vrsta izvršili i kakvi su vam statistički podaci o tome? Da li se puši u bolnicama, da li se puši u domovima zdravlja, da li se puši u ministarstvima, da li se u državnim institucijama puši i da li imate podatke o izvršenim nadzorima nad tim? Sigurno, to su desetine hiljada nadzora koje su obavile različite inspekcijske službe i za tačne podatke morate njih da pitate. Oni podnose krivične prijave, podnose prijave sudijima, sudije... Ja to tačno ne znam, to će vam oni reći. To biste morali da znate kada tako ozbiljno branite jednu tako ozbiljnu temu. Ali sudovi vrlo slabo po tome rešavaju. Postavit ću vam pitanje koje je meni lično jako bolno pitanje. Hoćete li mi reći, s obzirom da je jedini problem ostao vezan za ugostiteljstvo, hoćete li mi reći za koliko procenata je smanjen broj kancera u Srbiji od 2010. godine? Čekajte. Znači, ja sam lekar, a vi niste. Zato vama im postavljam pitanje. Zato vas i pitam. Znači, to je suviše kratak period da bi mogli da bilo kakve efekte uočimo. Što se tiče malignih bolesti, oni imaju dugi latentni period, 10, 15, 20 godina da bi mogli da se ispolje. S obzirom da kod nas nije uvedena potpuna zabrana, mi ne možemo uopšte očekivati tu vrstu efekata. Znači, samo potpuna zabrana može dovesti do nekih efekata u nekom budućem periodu. Znam, vidim ja da će ovo biti polemika za neki naredni period. Sve zemlje koje su uvele tu potpunu zabranu, one su u roku od godinu dana imali značajno smanjenje broja infarkta miokarda, prijema u bolnicu zbog infarkta miokarda i smrtnost. Znači, mi zapostavljamo da su i kardiovaskularne bolesti vrlo česte, možda i češće od malignih bolesti, se javljaju usled upotrebe duvana. Znači, definitivno postoje... Broj dva u Srbiji. Koje? Posle kardiovaskula. Depresija. Depresija. Mi smo nacija koja je depresivna. Nismo mi drugačiji od drugih. Mi prihvatamo sve ako shvatamo da je to korist za nas. Mnogo vam hvala. Mnogo vam hvala i polemisat ćemo na ovu temu. Hvala na gostovanje. Nećemo. Zakon je glup. Okej.